Nastavljamo emisiju koja se zove Zikina Šarenica džezom. I to jednim lepim jubilejom. Milan Petrović je ovde. Koliko ti, Milane, imaš ovih klavira ovde? Stižeš i na ove udaraljke i na sve to tamo, jel da? Pa evo, stignem. Za sad imam gornju klavijaturu i donju jorgulje. Stignem i na klavira, ovaj... Gde god zatrva, eto i mene. Levom sviraš na gornjoj ili na donjoj? Levom na donjoj. Levom na donjoj. Gornje je za desnu ruku. Gornje je za solo. To ćemo sad da vidimo sve, samo malo da se upoznamo sa tim. Tu je i jedan lep CD. Malo nam recite o vašem... Pa evo ovako, znači, naš novi album izlazi 2. marta. Biće promocija Akademije 28. To je album sa prijateljima. 38 prijatelja je sa mnom radilo taj album. I među njima su neki od naših najpoznatijih jazz i blues muzičara. Hoće li biti na ovom festivalu, na ovom jubileju džeza nešto? Bilo je, već u petak smo svirali tamo i bilo je sjajno. Kako sam zakasnio? Ali zato ste mi tu, sad ćemo čuti nešto. Molim vam veliki aplauz. Slušamo vas, izvolite. Fantastično, to vam je taj džez i ova muzika ima naziv Noć ispod Eiffelove kule.